Dobar dan. Migranti i dalje pristižu, ali sve teže napuštaju Srbiju. Šta ćemo kada Mađari de facto sprovode readmisiju, a Hrvati vežbaju zatvaranje granice? Da li je ili nije zatvorena balkanska ruta? Da li je Horgoš novi domeni? Imamo li plan i novac? Ostvaruje li se mora da će Srbija postati sabirni centar za migrante? Sve su to pitanja za goste Oka. Ja sam Jelena Obućina, u Oku govore Vladimir Cucić, komesar za izbeglice, Radoš Đurović iz Centra za zaštitu i pomoć tražiocima, Azila i Mirko Rudić, novinar Vremena. Hvala vam svima što ste ovdje. Gospodine Cuciću, od vas ću da počnem. Vi dolazite iz Preševa, tamo je bio sastanak radne grupe. I mi smo danas čuli da ono što je Evropska unija ranije označila kao zatvorenu balkansku rutu, da ona nije zatvorena. Kako? Pa ona de facto radi činjenicom da je mađarska strana opredelila da svakoga dana na obe kapije pušta po 15 ljudi. Dakle, kapiju ne otvaramo i ne zatvaramo mi. Ključe kapije drži neko koji je sada rešio da tu istu kapiju dovede upravo do samo tih 30-ak ljudi. Dakle, broj ljudi koji je došao, zahvaljujući tom pull-up faktoru, toj šargarepi koja je pružena sa mađarske strane, je dosta velik. On je u ovom trenutku na Horgošu nekde oko 550 ljudi, na Kelebiji nekih 250 i mi u centru imamo 320 ljudi, što predstavlja veoma ozbiljnu koncentraciju koju imamo u vidu da samo 30 može da izađe dnevno. Dakle, sad je već na mađarskoj granici onoliko ljudi koji, ako bude tako, mogu da izađu tek za mjeseci nešto. Zadnji od njih mogu da izađu tek za mjeseci nešto dana. To je dovoljno razlog za brigu. Dobro. I šta ste vi danas zaključili? Kakvi su zaključci, kakve su preporuke dobili organi koji treba da se bave migrantima? Pa ja mislim da će preporuke dobiti posle sednice Biroa za koordinaciju službe bezbednosti. Radna grupa je vrlo jasno sagledala svoj rad u protekli godinu dana. Radna grupa je videla gde su kapaciteti koje imamo zadalje, a zaključak je jednostavan. Sprečiti svaku vrstu trgovine ljudima unutar Srbije. Srbija je i do sada hapsila jedan neverovatan broj krijumčara, sada to mora da bude još mnogo oštrije. Sprečavanjem njih mi praktično, znate, ne možemo mi da dajemo lažnu nadu ljudima koji ne mogu da prođu. 70% tih ljudi koji se sada nalaze u Srbiji su nepoživljni u Uniji. Dobro, i šta radimo mi sa njima? Ne dajemo mi lažnu nadu, ali šta ćemo pa, da radimo? U ovom momentu mislim da je najpametnije da im to kažemo na samom ulazu u Srbiju. Dobro. I u tom pravcu bi ta kontrola ulaska u Srbiju i kada onda, ako se i tada opredele da zatraže azil u Srbiji, jer to je jedino što možemo da im ponudimo, onda je u redu. U slučaju da ne, ja ne vidim razloga da im Srbija daje gostoprimstvo. Dobro, hvala. Evo, preskočit ću vas, Radoše, za trenutak. Mirko, ti si 6 mjeseci bio u Preševu, bio sa tim ljudima, migrantima, za potrebe izrade jednog filma. Je li ovo može da bude razlog, s obzirom da si dosta vremena provio s tim ljudima, kad im se kaže na ulazu u Srbiju, vi odavde nećete moći dalje, oko nas su zatvorili granice, da oni kažu dobro, nećemo, okrenu se i probaju nekim drugim putem? Plašim se da ne. Zidovi, poput ovog koji imamo na granici sa Mađarskom, postoje i pre te granice i kako vidimo po brojevima i po prizorima iz Srbije i iz drugih zemalja na balkanskoj ruti, to njih ne demotiviše da oni nastave svoj put. I plašim se da ni ti budući zidovi neće ih zaustaviti u svojoj težnji da spasu svoj život koji je realno ugrožen tamo gde oni žive i gde su rođeni. Isto važi i sa ovim brojevima. Također ti zidovi i taj broj od 15 puta 2 sa preko ovih tranzitnih zona koje ulaze u Mađarskoj i Srbije nije realan jer oni pronalaze i druge puteve kroz tu žicu, bivaju hvatani u Mađarskoj. Slučno si govorio o ovima koji legalno završe, koji dobiju. Ali to je samo jedna strana priče. Ima dosta i tih takozvanih irregularnih migranata i broj njihov verovatno je nemoguće utvrditi. Ali mislim da ih to neće demotivisati da nastave put. Dobro. A šta bi nam ti rekao s obzirom na to vreme koje si sa njima proveo? Šta mi o njima ne znamo? Ima nešto što ne znamo o njima? Mi mislimo sve znamo. Dobro, beže od rata, krenuli su ka Evropi, to im je cilj, prošli su tegobe, neko ih je maltretirao, neko ih nije maltretirao i to je zapravo sve što mi o njima znamo. Suštinska stvar je da mi o njima ne znamo onoliko koliko ne znamo o narodima zemalja iz kojih oni dolaze. Onoliko koliko ne znamo o njihovim kulturama, toliko ne znamo ni o njima. E sad, problem je u tome što mi njih sada posmatramo u onom, da kažem, obliku u kome se oni kod nas pojavljuju, a to je taj izbeglički oblik, ne malo nezgrapno rečeno. Ali to što su oni izbeglice kod nas, opet nam daje put da ih posmatramo kroz neke stereotipe koji sa jedne strane
imaju utemeljenje sa druge strane, kao što svaki stereotip je loš i pogrešan, tako i ovaj. Nemaju. Radoše, vi kažete mi o njima ne znamo neke osnovne stvari. Ne znamo, između ostalog, koliko ih ima, ne znamo njihovu obrazovnu strukturu, nismo ih evidentirali. Jer vi imate te podatke, šta je država uradila, koliko ona ima zapravo uvid u to ko su ljudi na njenoj teritoriji u ovom trenutku? Pa mogu reći da je sve teže imati evidencije i registrovati ljude. Prema podacima kojima mi raspolažemo na terenu, negde možda oko 100 ljudi dnevno uđe iz pravca juga kroz Preševo i put nastavi dalje. Možda 20-30% njih obrati se u centar za prihvat u Preševu. Suštinski veliki broj ljudi nije registrovan, veliki broj ljudi sada, za razliku od onog od one situacije 2015. godine kada je bukvalno svako bio registrovan, ali svako mogao i da uđe u našu zemlju. Sada ljudi biraju krijumčare, ilegalno ulaze, dolaze do Beograda i put nastavljaju dalje. Najveći broj njih nije u evidencijima, nije registrovan ili nije ostvario... Je li to tačno? Što pravi? Ne bi se složio, daleko od... A vi hoćete da kažete da je najveći broj njih evidentiran? U ovom momentu, evo, sad baš, 1826 lica u tranzitnim i u stalnim centrima i na izlaznim tačkama. Osim broja, jel znamo? Znamo sve. Sve. Znamo sve o njima, tako da, znate, malo je, malo bi bilo neozbiljno da mi ne radimo svoj posao. Dobro, tu ću vas zaustaviti za trenutak, zato što ćemo da odemo na Horgoš, tamo je Toni Bedalov i Toni će nam kazati, Toni, da li Horgoš preti da postane novi domeni? Pa moglo bi se reći da polako, ali sigurno, Horgoš prelazi u mali domeni, jer kao što se mi ovde svakodnevno susrećemo sa migrantima, tako i vidimo da se ovaj kamp, ovaj improvizovani migrantski kamp, širi. Evo, upravo je u toku ovde gradnja novih šatora od ćebadi. Mnogo granja se donosi i žele da se zaštite od toplote. Ovih dana će biti ovde paklena atmosfera. Srećom, o migrantima ima ovde ko da brine. Tu su ljudi iz Komesarijata za izbeglice Republike Srbije, tu su ljudi iz UNHCR-a, iz Lekara bez granica. Svakodnevno im se dostavlja vode i hrana, čak i sa mađarske strane, pa nisu gladni i žedni. Međutim, ovo su zaista neljudski uslovi za život i ono što moram da saopštim, jednu tužnu vest koju sam upravo saznao, jedno afganistansko dete od 11 godina juče se udavilo ovde u obližnjem jezeru i to su mi upravo sunarodnici kojih najviše ovde ima, dakle Afganistanci, rekli da se to juče desilo. Danas u toku dana se desio i požar koji su srećom oni sami uspeli da spreče njegovo širenje, pa požar ovde u blizini u Granju nije zahvatio sam migrantski kamp. Dakle, veoma su neljudski i loši uslovi ovde za život. Prema poslednjim informacijama, 587 migranata se nalazi ovde i čeka u tranzitnoj zoni kod Horgoša na srpsko-mađarskoj granici. Možda bi mogao da mi odgovoriš na pitanje, oni koji probaju nelegalno odatle da uđu u Mađarsku ili se vrate za Beograd ili se, pretpostavljam, vrate tu na Horgoš sa idejom da ponovo pokušaju, mnogi se žale na brutalnost mađarske policije. Da, to je svakodnevna pojava. Upravo sam razgovarao sa nekima od njih koji su bili noćas u Mađarskoj, a danas se nalaze ovde na teritoriji Srbije. Kažu da su bili 20 km od mađarske granice, neki čak tvrde i mnogo dalje, da ih je mađarska policija pokupila, da ih je isprskala biber sprejom, pretukla sa palicama i vratila nazad u Srbiju preko te iste žice gde su ušli. Mnogi od migranata koji se vrate, dolaze ili ovde, vraćaju se za Suboticu i za Beograd i traže krijumčarske linije, one su sada veoma aktivne i ovih dana je veoma tražen neko ko može da ih prebaci preko granice na ilegalan način. Međutim, neki kažu da su pokušali više puta i dalje ne žele da pokušavaju jer su veoma loše prošli sa mađarskom policijom. Interesantno je da mađarska policija danas ništa nije saopštila ni oko broja vraćenih. Jednostavno, danas posle, dakle treći dan od kako se primenjuje, nema ni jednog podatka o tome ni koliko je uhvaćeno migranata, ni koliko je vraćeno. Ta vest ne postoji danas u mađarskim medijima.
Hvala. Čuli ste Tonija Bedalova. Oprostite, nešto je loši kvalitet ovog uključenja zato što je urađen iPhone-om, ali ćemo mi sad da nastavimo da prokomentarišemo ovo što smo čuli. Radoše, vi kažete ova situacija je ne po broju ljudi, gora od onog perioda od prošle godine kad smo imali zaista nekoliko stotina hiljada ljudi ulazilo dnevno u Srbiju, ali je gora. Po čemu? Situacija je drugačija. Ljudi se ne zadržavaju jedan dan, dva dana. Nemaju ni nadu da će nastaviti dalje. Sve je bilo fokusirano u to vreme da ljudi prođu kroz Srbiju, dobiju neophodno i nastave dalje. Sada situacija postaje više hronična. Oni ostaju duže, vraćaju se po onome što mi imamo na terenu i 5 do 7 puta pokušavaju da pređu granicu, bivaju prebijeni, bivaju vraćani. Oni se sami potom iz Subotice i drugih severnih delova naše zemlje vraćaju za Beograd, pokušavaju da razmisle, da osmisle dalje plan, ali ono što je sigurno, oni ne odustaju. Mi svedočimo na terenu u užasnom stanju u kom se oni nalaze. Zaista o užasnoj brutalnosti mađarske policije. Dobro, i sad vi kažete ovako, potrebna je privremena zaštita, zdravstvena, socijalna pomoć, svi registrovani da budu uključeni u sistem, što ima svakako opravdanja u smislu da bi bili lakše kontrolisani, ali kako uključiti u sistem nekoga kome je ideja da ovde bude što kraće može i da napusti teritoriju države? Pa to je jedina alternativa i to je sasvim moguće, imajući u vidu da ljudi trebaju da budu registrovani. Podsetiću i dalje da je veliki broj ljudi nema nikakav papir sa sobom. Znači oni prosto su ovde bez dokumenata, bez legalnog boravka ovde. Samo jedan mali broj ima potvrdu o nameri za azil. Danas je jako i teško doći do namere za azil. Kada mi na terenu pratimo ljudi u namerama da dobiju potvrdu, jako najmanji broj njih zaista želi i tu se susreće sa problemima. O ljudima koji traže azil značajno manjim, znači može da se meri otprilike 5000 ljudi od početka godine, ali kada govorimo o drugim ljudima, to su desetine hiljada onih koji su od početka godine prošli. Kako se sad, moram da zaustavim, zato što gospodin Cucić sve vreme dok vi govorite se mršti. I izgleda kao da ova cifra od 5000 se sa njom ne slaže. Koliko je ljudi zatražilo? 4600 i nešto ljudi je zatražilo azil. Od njih je 20 u zemlji. Jednostavno, postoje tri vrste papira koje vam obezbeđuju izvesnu ili potpunu slobodu kretanja. Jedna je ta izražavanja namere za azil, gde vi realno nemate nikakvu nameru da ostanete ovde. Drugo je situacija u kojoj ćete se javiti policiji i boriti se za papir koji će praktično da vam bude otkaz do gostoprimstva u narednih 72 sata. To je nešto što se dešava po granicama. Kada ih policija uhvati, oni imaju dve opcije. Ne govorimo sad o tom papiru. Šta je? Izvolite. Znači da objasnim ceo problem. Problem je zato što ljudi dolaze, najveći broj njih ne želi da ostane. Ali oni su izbjeglice po definiciji. Ako vam dođe neko iz Sirije, ako vam dođe neko iz Iraka, vi ne možete ga tretirati kao da ne postoji. Znači, osoba ima prava. Izbjeglički status se prepoznaje. Znači, nije bitno da li će on zatražiti azil ili ne, ali tim ljudima je potrebna pomoć. Dobro, ali vi ste mi odgovorili na ono što sam vas pitala. Kako nekoga ko ne želi, ko zapravo želi samo kratko da bude tu, da integrišete... Ne radi se o integraciji. Znači, ono što jeste bitno u cijelom sistemu jeste da ljudi budu evidentirani, da imaju neki osnov boravka ovde, privremenog. Zato mi govorimo o privremenoj zaštiti. Postoji takav koncept. U zakonu o azilu Republike Srbije, kada u okolnostima kada su ljudi izbeglici ili izbegli usled masovnog nekog razloga, došli u našu zemlju, a naše institucije ne mogu zbog okolnosti kakve jesu, koje ste vi pomenuli, da obradi i pomogne ovim ljudima, da ih prosto dodele privremenu zaštitu, neki papir, neku listu, da mogu da se prepoznaju sa fotografijom, da mogu da dobiju zdravstvenu zaštitu, socijalnu pomoć, da mogu da budu smešteni u centrima za azil. Posjetit ću danas, najveći broj ljudi nema nikakvu potvrdu sa sobom. On dolazi u Krnjaču, boravi tamo, možda prespava jednu noć i onda mora napolje. Po potvrdu do koje je teško doći. Zašto je teško doći? Samo i to da vam kažem. Ulicama, parkovima, šumama oko Subotici i tako dalje. Zašto je teško doći do takve potvrde? Pre svega su kapaciteti. Oni dolaze svi u Savsku, ljudi traže potvrdu, policija suočena sa realnom, što kaže, dođe kasnije, popodne, sutra i tako dalje. Veliki je napor doći do bilo koje potvrde. Uz ovo što je otežavajuća okolnost da ljudi se plaše, znači potrebna je informacija, potrebna je pri ulazcima u kampove. Oni sad u Krnjaču dolaze masovno iz Beograda, da na primjer na ulazu u Krnjaču ljudi mogu da se fotografiše, da se dobije neka potvrda, da tu postoji neka izvesnost. Sada su ljudi bez papira. Kažete. Vi se ne slažete? Moram da se ne slažem.
ne pričamo mi među sobom. Ovo verovatno i gleda neki narod, pa bi pomislio... Ozbiljan narod ovo gleda u velikim ciframa. Ozbiljan broj naroda, verujte mi kome se ja divim. Upravo zato ne ide da mu dajemo bilo kakvu vrstu dezinformacije. Na svakoj... Trebamo da razlikujemo. Svi ljudi koji su u centru. Dobro. Su ljudi koji su odlučili da neko vreme budu tu dok ne nađu nekakav način za nastavak svog puta. Legalan, čekajući 15-15. Vrlo, verovatno i najčešće nelegalan, čekajući nešto drugo. Ti ljudi imaju obezbeđeno sve u našim centrima, a evidentiraju se prilikom samog ulaska u centar. Problem predstavlja njihovo opredeljenje, njihov strah za evidenciju. To je krajnji deo. On ne želi da se evidentira smatrajući da će ti podaci trenutno biti razmenjeni sa službama u zemljama u koje on ide, te da će na taj način sebi smanjiti šanse za azil. To je osnovno. Dobro, i sad mi imamo taj problem i kako ga mi rešavamo? Mi ga rešavamo na sledeći način. Pokušavamo da evidentiramo te ljude u skladu sa njihovim sobstvenim izjavama. One ljude koje obradi policija uhvatanjem, momentu kad se oni sami obrate i tako dalje, oni prolaze u običajnu proceduru kao da će ući u azilnu proceduru, odnosno u proceduru gubitka gostoprimstva. Sve ostale u ovom momentu, to je Horgoš, to je Kelebija, to su ljudi koji su izevidentirani i ljudi za koje smo mi, pa znate šta, pa nije on ne čekao na metar i pol od Mađarske da bi tražio azil u Srbiji. Tako da nemojmo da dovodimo ljude s te strane u zabunu, pre svega zbog činjenica i hvala vam na ovom predlošku. Srbija je jedina zemlja koja nema žicu. I Srbija je jedina zemlja koja otvorila svoje centre i u centrima ima 1000 i nešto sad. I o centrima i o žici ćemo posle uključenja na koje sad idemo, zato što je u centru Beograda Jovana Đurović. Jovana, nakon zatvaranja miksališta, ti si na mjestu gdje se obično migranti skupljaju i gdje dolaze po hranu. Koliko ih sada ima u parku kod željezničke stanice? I šta bi ti rekla, kakva je situacija? Šta se sa njima si razgovarala danas, šta kažu? Trenutno možda, verovatno vidite zapravo u slici, trenutno nema mnogo izbjeglica ovdje u parku, ali recimo da ste se zatekli ovdje oko 5, videli biste ogroman red koji maltene ide do autobuske stanice pa sve do kućice Infoparka gde se oko 5 sati izbjeglicama dele i topli obrok. Prema podacima Infoparka danas je ovde boravilo negde oko 350 ljudi i svih ovih dana to je taj broj negde, dakle oko 350-400 ljudi. Ovde su primetno je uglavnom muškarci zato što su žene i deca u miksalištu. Miksalište je ponovno privremeno otvoreno, ali isključivo za porodice. E sad, ono što je novo u odnosu na, recimo, pre mesec dana, kada smo otprilike viđali isti ovakav broj izbjeglica, jer prema mojim informacijama oko 300 ili više od 300 ih dnevno uđe u Srbiju, dakle oni dalje cirkulišu, ne zadržavaju se ovde, ali to je neki broj na dnevnom nivou, ali ono što je novo jeste da mnogi od njih tvrde da su dobili batine od mađarske policije, da su loše tretirani, da je mađarska policija na njih puštala pse, da su bacali suzavac. Niko od njih ne poriče da je ilegalno prešao granicu, oni čak otvoreno kažu da su sekli žicu, ali se žale na tretman koji su dobili od mađarske policije. Tako kažu da ih naravno niko nije pitao da li žele da se registruju u Mađarskoj ili da zatraže azil, već da su praktično samo proterani na teritoriju Srbije. Tako da, to je ono što je novo u vezi sa migrantskom krizom koja i dalje traje. Ja sam danas razgovarala sa jednim mladićem iz Afganistana, on ima samo 18 godina, ima slomljenu ruku i poslušajte šta mi je rekao, kakav je on tretman doživeo od mađarske policije. Isekli smo žicu i tako ušli u Mađarsku. Bilo je mnogo porodica, žena i dece. Pokušali smo da pobegnemo od policije, ali su nas stigli i uhapsili. Počeli su sve da nas tuku, i žene i decu, pendrecima, rukama, nogama. Meni su slomili ruku, šutirali su me. Posle su bacili suzavac. Dakle, kada su vas uhapsili, nisu vam ponudili da zatražite azil u Mađarskoj. Rekli su vam da se vratite. Nisu nas pitali da li želimo azil u Mađarskoj. Rekli su da idemo nazad u Srbiju. Došao sam u bolnicu ovdje u Beogradu. Tu su me doktori zbrinuli. Šta planirate? Ostajete li u Beogradu ili idete dalje? Ne želim da ostanem u Srbiji. Moja želja je da odem u Italiju preko Mađarske i pokušavaću koliko god puta da je potrebno. Ponovo ćete pokušati da pređete granicu ilegalno? U mojoj zemlji Afganistanu ima toliko problema da ja nemam izbora. Ne mogu da se vratim. Došao sam dovde i idem dalje, makar i ilegalno. Hvala vam na razgovoru. Evo, čuli smo Jovanu Đurović, čuli smo i šta kaže mladić, dakle, koji je probao
prebijen i probaće ponovo. Tako da teško da će ova naša politika da i mi na granici sa Srbijom kažemo odavde nećete moći dalje baš da nam pomogne da oni ne ulaze. Znate, potpuno jasno. Onda je ostao u Kandaharu ili Kabulu, nije ni broj. Činjenicom da je došao do ovde, on je postao problem i briga i drugih. Neko se stara o tome i zbog toga će ljudi pokušavati i to je nešto što je... On više nema nazad. On više nema nazad, ali je ono što je sa naše strane veoma bitno, on ne vidi sebe ovde i to vrlo jasno kaže. Kako će dalje nastaviti, naše je da u momentu dok on boravi u Srbiji, da mu obezbedimo sve. Mi to i radimo. Sad ide to pitanje. Ako Mađarska, dakle, de facto ovo što se dešava jeste readmisija, ako Hrvatska je, imali smo to pre nekoliko dana, uvežbala kako da reaguje i kako da stavi kapiju na svoju granicu, jesmo onda došli u scenariju u kojem smo mi sada na putu da postanemo to čep u kojem će oni ostajati protiv svoje volje. Upravo na tu temu radna grupa razmatra već dve nedelje. To je jedan od scenarija koji je već i prošle godine bio u igri. Ne sa, hvala Bogu, ne sa ovim brojima koji su sada, što ne znači da su brojevi... nije bitan je problem, znate, koja je dimenzija problema ako vi nađete za njega rešenje, a u ovom momentu rešenje je jedino da naša kontrola granica bude mnogo, mnogo strožija, mnogo, mnogo ozbiljnija i da se obezbedi ulaz samo onima koji su poželjni u Uniji. Samo onima, jednostavno je to to. Sve drugo bi bilo, predstavljalo bi direktno našu ugrozu. Šta znači naša pojačana kontrola? To znači mnogo, i sada vi imate veoma ozbiljno prisustvo vojske, policije, ali to znači sad i angažovanje žandarmerije, vojske, sredstava tehnike koje do sada nisu upotrebljavana, sredstava videonadzora, termokamere i svega ostaloga u smislu da se taj prostor i po širini i po dubini kontroliše mnogo, neće kažem efikasnije, jer je i to do sad bilo efikasnije, ali mnogo strožije. Što se smete, Radoš? Pa ne smijem se, nego me zaista iznenadila ovakva odluka koju nam je preneo sada komesar. Ja prvo ne bih voleo da mi se ponašamo kako se ponašaju Mađari, što svedočite kroz ovo. Znači, meni u ovom smislu zaista korišćenje sile i vojske prema spornom vojske, prema ljudima koji su žene i deca. Vi kad vidite u par, kad se spustite dole, vidite žene i decu. Negde 30% njih su žene i deca. Znači, dođu bebe. Tukli su trudnicu pre neki dan. A to su radi Mađari, samo na to. Ovo što komesar kaže, samo trenutak da završim. Ovo što komesar kaže jeste mi ćemo pojačati kontrolu granice. To ne znači naša policija će tući na granici. Ako sam ja dobro razumela. Naprotiv. I ne bi bilo dobro da postoje... Šta je sporno da bude pojačena kontrola? Da li sam ja, izvinite sada, da li sam ja rekao da će policija da tuče? Pa sad ste rekao, izaći će vojsku. Ili vojska sve jedno. Da li su izbjeglice strani neprijatelji na koju izvodite vojsku da čuva granicu? Podsjetit ću da prema evropskim propisima granicu čuva policija, granična policija. Mi smo sa vojnog režima davno prošli. I upravo prilagodili ga evropskom primjeru. Da li mi sa vojskom da čuvamo? Ja prvo... Ne mislim da mi treba koristiti vojsku prema izbjeglicama. I to je ono što je osnovna razlika između onoga što ja govorim i što vi govorite. Ali ako vi mislite da su oni pretnja, da možete vojskom, da možete čak i vojskom, po onim gudurama tamo, da zaustavljate ljude, kako će sa puškama vojnik, šta će da radi vojnik kada dođe? Recite mi šta će vojnik kada vidi izbjeglice. To nije ideja. I ovo stoji, što Radoš govori. Pod uslovom da je to uopšte bila ideja, to nije ideja. Postoje rodovi vojske koje su veoma efikasne u kontroli granice. Bez obzira na sve to. Postoji vojna policija, postoje službe osmatranja veze i svega ostalog što može da bude dobra podrška policijskim snagama koje su za to autorizovane. Ne bih da ulazim u detalje, ali ne bismo ni trebali da dajemo pretpostavke koje ne stoje. Dobro, ali da li je dobra i ispravna politika pojačati kontrolu naših granica u smislu da ukoliko možemo da sprečimo da ulazi veći broj nelegalno ljudi, da to uradimo? Samo da napravimo jasnu razliku ovdje i pravnim terminima. Znači, zaista je ovo vrlo komplikovano i građani trebaju da razumeju. Znači, kada vam dođe osoba koja je izbjeglica, došla iz Sirije, bežala od rata, to isto kao da vam je izbjeglica došla iz Vukovara, ušla ovdje, pobjegla od Oluje. Hoćete li vi da stavite vojsku i da kažete neću te pustim da uđeš? Ili ćete da mu kažete uđi pa da vidimo sada s brzom azilnom procedurom, sa registracijom, s evidencijom, jesi ti izbjeglica ili nisi. Ja mislim da je ovo pravilno znači. Slažem se vam, ali sad evo da ja odam u korak dalje. Vi naravno nećete staviti i nećete reći ti si nepoželjen. Ali vi imate situaciju u kojoj su svi vaši susedi zatvorili svoje ulaze. Šta je izlaz iz te situacije? Vi ostanite gostoprimljivi, ostanite dakle
Vi se ponašate zapravo evropski, onako kako se Evropa nije ponašala kad je trebalo, ali dolazite u jedan drugi problem, a to je imamo li mi plan i kapacitet i novac da rešimo taj potencijalni problem? E sad ja da vam odgovorim, ja nisam političar, ja sam pravnik, humanitarni radnik, ja vam pričam šta je po pravu. Šta je po politici, mi očekujemo da čujemo od vlade i kakve su političke odluke. Ali podsjećam, poštovanje prava i propisa Ustava Republike Srbije, koji garantuje pravo na azil svakom u članu 57, Ustava koji zabranjuje refulmon, znači udaljavanje onoga kome bi život bio ugrožen van, Zakon o azilu i Konvencija o statusu izbjeglica, koje to isto garantuju, a mi smo i potpisali i ratifikovali. Znate šta, ja kao pravnik ne bi kršio svoj ustav. Uz, naravno, naglasnost, tako je. Ako je to sve u redu, ako će ljudi, ako policija čuva granicu, nikakav problem nije da izvodite vojsku. Mi sve vreme od vlasti dobijamo uveravanja da Srbija neće menjati svoju politiku bez obzira na to šta rade susedi. Ali ono što mene zanima je, Mirko, imaš li ti informacije ili ideju ili si u nekom od tih razgovora došao do toga kako se ponašati sad, kada... Ova diskusija smo od protočnog brojila došli u ovu situaciju. Ova diskusija sad između predstavnika države i predstavnika civilnog društva koji zajedno čine u stvari sistem koji se brine o tražiocima azila, migrantima ili izbjeglicama, u zavisnosti od toga u kom trenutku govorimo o njima, je upravo slika čitavog sistema. Dobro. Država ima određene informacije, civilno društvo ima druge informacije. Civilno društvo traži jako visoke standarde koje su sa jedne strane previsoki, ne pridržava ih se čak ni Evropska unija, koja je kao, i tu je država sa te strane u pravu, koja nalaže poštovanje evropskih vrednosti, a sama je imala ozbiljna kršenja toga baš u periodu dok je funkcionisao taj humanitarni koridor tokom od juna do marta, od juna prošle godine do marta ove godine. Država sa druge strane ima taj alibi da eto, mi smo nedovoljno jak finansijski sistem, ne možemo da se brinemo dovoljno ni o svojim građanima i zbog toga ne možemo u potpunosti, a eto, hteli bismo svom snagom da pomognemo tim jadnim ljudima. Hvala Mirku. On je obrazložio do detalja i ono što bi novinar rekao o ovoj situaciji. I onda u suštini dolazi do tog nekog sukoba u ovakvom vrstu razgovora, a u suštini na terenu jedni i drugi rade zajedno, imaju manjkavosti jedni i drugi. To bolje oni znaju nego vi i ja. Dobro. Mi ćemo sada da odemo da vidimo kakva je situacija na bugarsko-turskoj granici. Tamo je bila Dragana Sutirovska i da pogledamo taj izveštaj. 271 km spoljne granice Evropske unije između Bugarske i Turske, Bugari danonoćno termovizijskim kamerama nadgledaju iz ovog glavnog regionalnog graničnog centra. Evropska unija uložila je oko 300 miliona evra za tehničko opremanje granice. Podignuta je i 3,5 metra visoka žičana ograda koja sprečava krijumčare, a izbjeglice upućuje na legalne prelaze. Žica je podignuta na nepristupačnom prostoru, dobrom za sakrivanje krijumčara. Pritisak je i dalje veliki, ali uspevamo da 80% izbjeglica spasimo sigurne smrti, jer dolaze sa povredama opasnim po život. Ovo je granični prelaz Lesovo između Bugarske i Turske. Treći je po veličini granični prelaz u Bugarskoj. I ilegalni migranti ga također koriste za prelazak granice. Pojačane mere su i na zvaničnim graničnim prelazima, jer migranti koriste šlepere da ilegalno uđu u Bugarsku. Това е гасен анализатор. Gasnim analizatorom koji naslanjamo na karoseriju kamiona čujemo otkucaje srca onih koji se kriju. Prošle godine uhapsili smo 990 ljudi, ove godine 750. U poslednjih 5 godina 32.000 izbjeglica sa Bliskog istoka zatražilo je u Bugarskoj azil. Pobegao sam preko Turske iz Afganistana zbog Talibana koji su pokušavali da nas naoružaju. Desetak dana sam ovde, dobro je, nemam zamerki. Deo javnosti u Bugarskoj smatra da nije dobro što je vlada aktuelnog premijera Bojka Borisova pristala da udovolji Evropskoj uniji i da žičanom ogradom spreči slobodno kretanje izbjeglica sa Bliskog istoka. Toliko malo vremena imamo da moramo završiti jako brzo. Šta nas očekuje do kraja godine? Iste slike kao prošle godine ili šta? Ne, ni u kom slučaju. Samo jedno, moram da vam kradem sekundu. Srbija će poštovati sve evropske vrednosti i raditi u skladu s tim. Svi koji žele da ostanu u Srbiji biće. Insistirajte na poštovanju ljudskih prava i uredite migraciju dok su ljudi ovde. Hvala, Mirko. Srećno, Bojici. To je nemoguće. Hvala lepo što ste bili gosti Oka. Hvala i vama što ste nas gledali. Ostanite uz RTS.